Šta je sa projektom? Često pitaju ljudi koji putuju u Topli Dol, koji tamo imaju svoje vikendice. Dokle je to stiglo? Moje informacije da kada je projekat je završen, pri kraju zapravo, vrednost je oko 22 milijuna dinara. Ja očekujem da to možda do kraja meseca, do kraja juna bude gotovo i da normalno pokušamo da posle povući države da to saniramo. Ako je projekat samo 22 milijuna, kako onda rado je vredno? To je stvarno pozamašna cifra i mislim da ćemo da sredimo to. Šteta bi bila ogromna za taj deo naše teritorije. Kako smo rekli, naše sutra kad je Stara planina u pitanju. Tako je. To, imamo šta da pokažemo ljudima koji ne žive ovde, koji dolaze sa strane. Pa i oni koji žive u Gradišćanci, koji nisu bili od predivan kanjon na gore. I ako to uspemo i da napravimo onaj most preko Bršačkog mosta, da napravimo jedan kružni tok, da bi ljudi mogli da idu i do Toplog Dola, do Zaskovaca i onda do Jabučkog ravnišća, do Babi Zubu i ovamo do jezera, onda bi stvarno imali, otvorili bi naš deo Stare planine. Tu postoje još dva problema. Jedan je ko će se uhvati u kolo da radi i drugi je kako obezbediti, jer to će biti pozamašna sredstva, ako je projekat samo 20 miliona. Pa znate šta, ono što smo obećali do sada mi smo sve završili. Imamo volje i ideje i mislim da ja uvek pomažem. Ja sam imao izuzetno dobru saradnju sa svim ministrima Socijalističke partije Srbije. Da. Znači, u Pirot su dolazili predsednik vlade, predsednik države i ministri i svi oni koji su nešto značili ovde za Pirot, dolazili su ovde i sve što smo mi tražili i sve što su obećali, sve smo završili. Ja ponovo kažem, mi smo obećali svim ljudima da će do svakog sela biti asfalt. Ja stojim iza toga, ostalo je vrlo malo. Mi imamo preko 300 km naših puteva lokalnih, da. A ostalo je 20-25 km. Koliko znam da budem precizan, 360 se pominjala neka cifra. Da. A ostalo je 20-25 km i to ćemo završiti. Mislim da je vrlo malo ostalo. Najduža relacija je prema Sinjoj Glavi. I gore treba se uradimo. Jes da ima mali broj stanovnika, ali moramo da završimo. Da je jedan, mora da završimo, jer ti imaju porodice, imaju ljudi živi u gradu sa strane koji žele da odu gore. Da posete svoje, da ode lekar, da odnesu hranu, eto, to je cilj naš. U ovom trenutku, sa ove pozicije, teško je govoriti o tome kada bi se to krenulo, jer treba i finansijska konstrukcija da se završi. Kad očekujete da se može na jedan normalan način, bez trepnji putuje prema Toplom Dolu i dalje, Zaskovci, Topli Do i dalje prema Božja zdravlja? Ja očekujem da ovo završi ove izbore sada u junu mesecu, da se napravi jedna stabilna lokalna vlast, i republička, normalno, bez republike nemamo, nećemo imati ništa, nećemo biti pomoći. I da to već od sledeće godine to bude, da kad ljudi krenu da idu sigurno, da ne strahuju da će pade stena ili da ne idu na stenu na putu, jer obaveze je da stvarno to saniramo, ali malo pre sam rekao, imamo šta da pokažemo. A zašto se stiditi onoga što imamo šta da pokažemo? Pirot, ja ponovo pričam, Stara planina, naš deo, Stara planina je jedan najbolji u Evropi, da kajem, nek bude na Balkanu. Nešto je naša, prosto poste vi rekli naša, jeste naša, ali imamo svega, imamo jezero, imamo kanjone, imamo vodopade, imamo ski staze koje su samo na 30 urede da se napravi put i sve do njih. Znači, priroda se sama dala, zašto ne iskoristiti što je priroda dala?